sada Melcer. Da je kojim slučajem... Ipak greša Dolgopolov. Dobro napravio pritisak Ukrajinac i u ovom servis gemu. Dobija prvi set Dolgopolov. Odmah je krenuo Melcer napred. Ok, trebalo je da iskoristi veoma dobar return. Ali se sjajno snašao Dolgopolov i vratio u poen. I pravi Dolgopolov break. Teren Melcera. 40-15. Peti as, Aleksandar. Nije Dolgopolov ni probao da vrati. Znao da je... Nije ga mnogo koštao zato što se... Odličan Dolgopolov na mreži. Brz. A kažem, nije ga taj gem mnogo koštao zato što... Ranking pozicija, a za Melcera desetak. Odličan Dolgopolov. Melcer je taj koji nije želeo duže da ostane u poenu. Odličan drop shot. 15 top. I dvostruka servis greška opet. Treći put u meču na isti način. Odličan Melcer. Kako dobro backhand dijagonala. 30, još jednu meč loptu ima Dolgopolov. Gde sad ide servis? Odličan servis Dolgopolova. Čekao je Melcer tamo forehand. Ali Dolgopolov odigra upravo suprotno. Finale Valencije, David Ferrer i Aleksandar Dolgopolov. Ferrer je dobio Dodiga, a Dolgopolov Melcera. Jedan interesantan, otvoren meč smo gledali, Melcer je napravio ključne greške, greške koje su ga koštale mnogo u ovom meču.